Naše 20-godišnjice, jer toliko postojimo tačno od osnivanja, od zvaničnog osnivanja, od kad je registrovano udruženje, priređujemo ovu izložbu samoniklog lekovitog bilja. Naš osnovni cilj je da što možemo više sačuvamo samoniklog lekovitog bilje, jer mu preti uništenje, a to je jedan vrlo važan ekonomski resurs u našoj državi. Baš zbog toga što se nepravilno eksploatiše, onda mi smo sa ovim našim udruženjem koje broji trenutno oko 60 članova, ali za sve ovo vreme bilo je i 100 i više od stotinak. Mi uglavnom se trudimo da naše članove obučimo. Zato nam postoje naše ekološke ekskurzije, zato postoje naši, imamo sastanke svakog meseca, imamo školu lekovitog bilja u toku leta i to je naš osnovni cilj da to sačuvamo. Još mi sarađujemo i sa sličnim udruženjima na našem terenu, uglavnom tu, i učestvujemo na tim manifestacijama gde nas pozovu normalno i gde znamo. Pored lekovitog bilja, mi imamo ljude koji se interesuju za gljive, za pečurke. Pa je u sastavu našeg lekovitog bilja posećujemo i takve manifestacije. Imamo jednu poruku od našeg koordinatora, našeg stručnog saradnika, koji je bolestan i nije mogao da dođe, ali je poslao, koji ću sada pročitam, da čujem. Zove se Živorad Jeremić, on je magistar, profesor biologije, puno ga znaju. Evo, ja ću ovako. Svim članovima udruženja
čestitam jubilej 20 godina postojanja i uspešnog rada sa željom da udruženje i u narednim godinama što duže nastavi rad. Magistar Živorad Jeremić, jedan od osnivača udruženja i dugogodišnji predsednik. Što se tiče naših čajeva, mi uglavnom pripremamo monokomponentne čajeve, ne pravimo mešavine. Lekovito bilje je danas pravo zeleno blago, kao što je rekao i Tucakov. Vidite u eri današnjice šta su nam sve antibiotici napravili. Bakterije postale rezistentne i sad malte ne znaju kako će i šta će, s čime će da se lečimo. A to je samo zbog toga što su upotrebljavani antibiotici nekontrolisano i gde treba i gde ne treba. Zato sad danas ima da su, pa nadalje, treba poštovati što više lekovito bilje. Jer biljni antibiotici koji se zovu fitoncidi, na te biljne antibiotike bakterije ne mogu, nisu rezistentne, ne mogu da postanu rezistentne, a mogu mnogo da pomognu. To je što se tog tiče. Odmah da vam kažem, ja sam i malo pre rekla, najviše biljnih antibiotika ima u nevenu, u vranilovoj travi i stvarno te biljke su pravo zlato. Nekontrolisano je eksploatisana na području Srbije i došli su ljudi do istraživanjem do zaključka da je 50 biljaka totalno istrebljena. Pogotovo čuvena plava, čuvena žuta lincura kaže da je još vrlo negde ima, malo ima, valjda na Koponiku gde. Drugo da vam kažem, treba pravilno da se bere i nikada ne treba da se sve u jedno stanište da se sve obere, nego uvek treba da se ostavi i za razmnožavanje. Od biljke može da se koriste koren, rizom, list, stablo, cvet, plod, kora, ali sve treba da se zna kad se šta bere i kako se bere i kako da se upotrebljava i u kojim količinama. Akademik Tucakov je rekao da je naše područje istočne Srbije kvalitet naših biljaka je na vrhunskom nivou ovde. Koje? Tako da na izložbi sam. To treba i da poštujemo. Mi smo i čajeve i možda se poslužite, a sad pozivam jednog od osnivača, Danicu Kržanović. Pa ja sam jedan od osnivača, znači od početka. Mogu vam reći da nije bilo lako da se osnuje ovo udruženje, da smo imali mnogo tegoba i dilema, da nismo od početka imali prostoriju, ali ipak je došlo do osnivanja. I opština nam je dala tu malu salu da uvek držimo sastanke. Bilo je teško osnivanje, ali je još teže održati udruženje 20 godina. Ja sam dirnuta hrabrošću i vrednoćom ovih ljudi koji su to održali i možda malo i proširili i obogatili. Oduševljena sam zaista da je tu trebao veliki rad i velika hrabrost i entuzijazam da ovo udruženje traje 20 godina. Ja vam čestitam na tome. Želim da i u buduće radite isto ovako vredno, ali ono što nedostaje, to je podmladak. Koncepcija udruženja je bila od početka da bude udruženje edukativno, da motivišemo mlade, ali izgleda da ih nismo dovoljno motivisali. Ili nismo pronašli metodu na koji način da ih motivišemo. Možda treba početi i svoje kuće, svoju decu i svoju unučad da malo edukujemo u tom smislu. Mada mislim da škole rade na ekologiji i na podizanju svesti o ekologiji, a
uopšte boravak u prirodi, treba reći ljudima šta to znači za osobu boravak u prirodi i branje lekovitog bilja. Mislim da je zaista krajnje vreme došlo i za ekologiju i za tu neku rekreaciju u prirodi. Ja sam zahvalna što sam pozvana ovde. Mi smo, ja i moj suprug smo ovde sa tikvama, koje je isto deo prirode. Tikva još uvek može da se gaji bez hemije, to da znate. A iz udruženja sam morala da izađem kad sam otišla u penziju, jer sam imala druge prioritete i da više tu nisam mogla da budem aktivna. Zahvalna sam što me i danas pozivaju i ostala sam prijatelj i ljubitelj ovog udruženja. Hvala na pozivu i želim vam svako dobro. Znači, mi smo zove povodom ove proslave, ovog jubileja, prvi put učestvali na prvu pečurkijadu u selu Grbavče kod Svrljiga, zatim smo učestvali na Dani gljiva i bilja u Kripoljinu, zatim imamo ovu izložbu i večeras imamo drugarsko veče. Ali još jedna stvar je vrlo bitna, izdali smo monografiju za 20 godina rada Melisa. Moj jedni od najaktivnijih članova, Nedić Uroš, Pešić Milorad i ja, napisali smo tu monografiju. Ona je podeljena maltene svim članovima udruženja, osnivačim udruženjama, predate muzeju, istorijskom arhivu, televiziji, filmu i ostalima. To bi bilo sve što smo radili povodom ovih 20 godina. A večeras imamo pravo druženje, opuštanje, druženje u restoranu. Hvala. Uzmo se.